Hoću tortu, a možete početi da spremate? Hajde! Naravno, već imam ideju. Uzet ću gotovu tortu. Ma šalim se, treba mi samo poklopac od gotove torte. A sada uzimam rozenati. Kod mene ukus jagoda. Sipam u kalup. Tako je. A sad ću rasporediti sve po celom poklopcu. Da, treba mi tanki sloj. Ostalo je sačekati dok se sve stvrdne. Odlično. A sada dodajem fil, a zatim stavljam jagode, a preko koru. I ponavljam to nekoliko puta. Odlično. A sada okrećem. Bako? O ne, je li spava? Hej, ustaj! O, šta je bilo, Chloe? O, tvoja torta je divna. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Napravila sam kikice od marcipana. A sad ću napuniti okrugli kalupi čokoladom. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A zatim dodajem fil. I pravim čokoladne kuglice. O, kako slatko. Moram ukrasiti trakama od marcipana. I ubacujem male jestive igle za pletenje. Ja ću napraviti remek delo za Lindsay. Sigurno nećete uspjeti bolje od mene. A baka najbolje kuva. Moram simulirati. Što? Baki je postalo loše. Treba joj medicinska pomoć. Imao sam negde lekove. Vaskrsle. Zombi. Odlično. A sad ću malo pokvariti šefovu tortu. Ubacit ću prst unutra. Bako, šta ste uradili? Ukusno. Ja moram je popraviti. Stavit ću preko kalup i napuniti ga nutelom. A zatim dodajem Skittles bombone. O da, kako lepo. Ostalo je samo dići kalup. Wow, odlično, sve ide kako treba. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Wow, kako lepe torte, obožavam ih. Hoću da počnemo od ove. O, kao da je pletena. Ali to je prava torta i mnogo je ukusna. Ok, a vreme je za sljedeću tortu. Wow, koliko Skittlesa. Obožavam ga. Čokoladne kore su divne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ova torta je sa nutelom. Kako super. Wow, i ukus je predobar. Oduševljena sam. Ova roza torta je pobedila. Čestitam. Da, znala sam da će moja torta biti najbolja. Šta će biti ovaj put? A sad mi se jede sendvič. Dajte sve od sebe. Okej. O, to je lako. Naravno, napravit ću mnogo lep sendvič. Bićete oduševljeni. Dakle, počinjem. Prvo treba iseći kobasicu. Da, tako je. Treba puno kobasice. Jao. Dobro, gde sam stala? Tačno. Uzet ću kalup u obliku leptira i iseći šareni hleb. Divno. A preko leptira ću namazati fil. Stavit ću debeli sloj. Divno, ali to još nije sve. Vreme je da stavim različito voće. To je to, može se zatvarati. O, posluži se, draga. Ne jedem to. Dobro, i ja ću uzeti šareni hleb. Samo što ću ga premazati čokoladom, a ne filom. Što više čokolade, bolje. To je zakon. O, da, divno. A preko ću sipati žele bombone. Mala ih obožava. Ponovit ću to nekoliko puta. Završila sam. Bako, šta misliš? Bravo. Jao, šta je to? Jao,
To je neverovatno veliki sendvič od šefa. A kako ga jesti? Nastavljam. Sir povrće. Da. Tako je, još malo. Na kraju kobasica. I to je to. Može se zatvarati. Gotovo. Prijatno. Što? Nikad nisam vidjela toliki sendvič. Oduševljena sam. Ali prvo ću probati ove slatke leptiriće. Hajde, letite u moja usta. Kako slatko, a mnogo mi se sviđa. Dosta, idemo dalje. Wow, ovaj šareni sendvič također izgleda dobro. I ukus je dobar. Da, nije loše. I konačno vreme da probam ovaj veliki sendvič. Jao, ali kako da ga zagrizem? Ne mogu da otvorim usta toliko. Dobro, probat ću malo. Wow, koliko punjenja. Neverovatno. Oduševljena sam. Pobedio je najveći sendvič. Stvarno? Tako mi je drago. Hvala puno. Naravno, draga. Šefe, dodajte mi molim vas brašno. Hvala. Treba spremiti slatko testo od brašna, mleka, šećera i jaja. Tako je. Ostalo je sve promešati. A sad ću to testo podeliti na 5 ravnih komada. Zašto? Zato što želim da napravim 5 različitih kora. Tako je, boje sam dodala. Ostalo je sve promešati. Kakva lepota. Ostalo je ispeći svaku koru. Da, odlično mi ide. Mogu sastaviti tortu, a svaku koru ću premazati filom. Uhvatila sam. Da, to će biti jako ukusno. Ostalo još par kora i to je to. Svaka mi čast. Baka je najbolja. Izvinite, šefe. Jeste se udarili? Ova baka. Dobro. Fora moje torte će biti u šarenom punjenju. Iseći ću sredinu. I sipati unutra ljuti sos. Da, tako je. Mislim da je dovoljno. Recite, jel vas podseću ovi oči na nešto? Da vidimo da li će prepoznati mala koga ću joj spremiti. To će biti baš lepo iznenađenje. I još par dodira. I to je to. Ja sam završio. A ja ću ukrasiti svoju tortu jagodama. Ova jagoda je ostala. Izvoli, dragi. Hvala, bako. Ali ipak volim više štapići u čokoladi. Njima ću ukrasiti svoju tortu. Eto. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo tortu brata. To je baš nežno i ukusno. Hvala, brate. Idemo dalje. Ovu tortu je sigurno spremila baka zato što je sa jagodama. Da, ukus je divan. Oduševljena sam. Ovo je torta sa mojim omiljenim likom iz crtača u mojoj glavi. Cool. Čekajte. Zašto je torta tako ljuta? Ne, to je previše. Pobedila je baka. Da, baka je najbolja. Jeste čuli? Mila sam. Hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. Šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo.
Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu, dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, Bako, svaka čast. Dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože. Neka hvala. Ma daj, Bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako, vidi. Jao, to je neki monstrum. Fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam. Prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula. Pa to je fil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super. Vaš sljedeći zadatak je slatkiši na štapiću. Ja ništa ne razumem, ali pokušat ću.
Gde je moja korpa sa voćem? Dakle, treba iseći ananas, bananu i sve ostalo. Dobro je što imam uređaj s kojim mogu napraviti cvjetići. Sada to sve stavljam na štatić. I onda ubacujem u saksiju. Ali umjesto zemlje ću koristiti sveže jagode i borovnicu. Da, tako je. A moje cveće je spremno. Preslatko. Jao, dragi, šta ti je? Šta je, bako? Jao, jesu već svi počeli? Ja imam samo lizalicu. Dobro, sad ću je obrisati i bit će kao nova. Izgleda loše. Treba smisliti još nešto. Mogu poslužiti malu sa mojim kolačima, bombonama i marshmallovom. Super! Ali nešto nedostaje. Točno! Imao sam žvaku, kako sam mogao da zaboravim na nju. Ona je najlepša. Nedostaje samo čokoladnog sirupa. Kako lijep! Mala će biti oduševljena. Ćao, bako. Da, malo sam se zaneo. Dakle, sipat ću malo sirupa i to je to, ja sam završio. Da li je to sve za šta ste sposobni? Treba uvek počinjati od mesa. Tako da ću prvo ispržiti pljeskavice. O da, kakav miris. Pljeskavice su spremne. Dakle, vreme je da sastavim hamburger. O da, perfekto. Ja sam majstor za hamburgere. Ali to nije sve. Posljednji dodir. Fontana sa sirnim sosom. S njim ću politi sve svoje burgere. O da, to će biti predivno. Prijatno, mala. Poklon, brate, izgleda baš ružno. Ne želim da probam to. Je li to salveta? Uj. Dobro, marshmallow ću probati. Marshmallow u čokoladi volim. Sviđa mi se. Njam, njam, njam. Gledajte, sad ću naduvati balon za vas. Cool! Oho, to je fontana. Čekajte, ali unutra nije čokolada. Sad ću da probam. To je moj omiljeni sirni sos. Super! Rado ću politi burgere sa njim. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. Oho, kako lepe cvetiće je baka napravila. Rado ću ih pojesti. O da, prelepo. Oduševljena sam. Dakle, pobedila je baka. Čestitam. Hvala, draga. Srećan rođendan. Ćao svima. Dobrodošli u novi kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je da spremite nešto ukusno. Na primjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno, a zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O da, odlično mi ide.
Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada? O, da. Bako, vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijatno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. Sljedeći zadatak će biti da spremite ovakvu lepu tortu. Odlično. Hajde da krenemo. Dakle, treba će mi 2 kore. Uzet ću 2 kalupa, jedan manji, drugi veći. I iseći krugovi. Tako je. A sad ću to sve sastaviti. Pogledajte kako je lepo ispalo. A zatim ću dodati fil. I ponoviti ovako nekoliko puta. A da bi bilo još lepše, premazat ću tortu sa krajeva roze filom. A ovom lopaticom ću sve pažljivo razmazati. O da, odlično mi ide. Također će mi trebati nekoliko čokoladica. Pažljivo ću slomiti čokoladu na male komade. Napravit ću lep i ukusan mozaik oko torte. A preko ću staviti lep roze fil i dodati čokoladna srca. O da, ispalo je baš slatko. Moja torta je spremna. Wednesday, a kako je kod tebe? Kod mene je sve odlično. Nemoj me tako gledati. Uz pomoć belog fila ću napraviti ovakav uzorak. Treba premazati svu tortu. Da, tako je. Odlično. Sada treba dodati crvene boje. Za to ću koristiti ove špriceve. Sipat ću sav sirup na tortu. O da, svaka mi čast. Sve je spremno. A ko je to? Hrana, hoću da jedem. Treba mi vaš mozak. Je li uvek tako nervozna? O, mozak. Joj. Skloni ruke od moje torte. O, trebaju mi tvoje oči. O, ne vidim ništa. Tako ti treba. Stavit ću oči u moju tortu i to je to. Jo, šta je to bilo? Dakle, torta je spremna. Prijatno, a? Konačno su moje torte spremne. Jo, a šta se desilo sa ovom? Izgleda da je malo povređena. A nema veze, ipak ću je probati. Unutra izgleda baš neobično. Pa,
A skroz i obična, ništa posebno. O, a ovo je već zanimljivo. Torta u obliku mozga. Probat ću. Wow, to je divna torta. Baš mi se dopala. Naravno da je pobedila Wednesday. Čestitam. To, pobedila sam. Drugačije nije moglo da bude.